Narandžasta boja je moćna. Ona sadrži sve pozitivne karakteristike crvene i žute, ali uključuje i osjećaj mere i ozbiljnosti. Može se reći da je to topla i radoznala boja koja unosi ravnotežu i suprotstavlja se stresu. Narandžasta boja je sopstveni naziv dobila tek početkom 16. veka i to u engleskom jeziku. To je jedina boja koja je dobila naziv po nekom objektu iz naše okoline, u ovom slučaju po voću pomoranči. Narandžasta je omiljena boja mladih ljudi. To je boja naših urođenih instinkta i želje za istraživanjem i pustolovinama. Svakako je to boja ekstrovertnih ličnosti i onih koji vole da se druže i prikazuju. Stoga je pogodna za vizualna predstavljanja raznih vrsta socijalnih komunikacija. Prilikom razmišljanja uopšte kakve boje da uzmemo za klub kada smo ga osnivali, bila je u opciji zelena, izuzetno drečavo zelena, u kontrastu sa teget recimo. Međutim, prevagnula je narandžast. Zašto? Ja zaista nisam se nikad bavila bojama i njihovim značenjima, ali definitivno je to jedna vrlo topla, optimistična varijanta i kao takva mi se, meni lično, jako dopala. A osim toga u prirodi i onim što mi u onome što mi doživljavamo ima nečega što svi jako volimo jednako, a to je praistorijski televizor. Praistorijski televizor je u stvari vatra. I kada se uveče provode neki sati uz vatru pre nego što se ode na spavanje, postoje male epizode gde svi zurimo u taj žar i to je nešto što zaista treba iskusiti, ne vredi pričati. E sad, ta boja, kao i zalasci i izlasci sunca, koje smo opet u prilici da na fenomenalnim mestima doživimo, neću da kažem vidimo, to stvarno treba doživeti, a to je sve narandžasto. Tako da, prosto, to vezivanje imena boje za voće, kao što je popularno reći, za mene recimo to uopšte ne znači to, za mene narandžasta zaista znači ono najlepše, oni najlepši fenomeni u prirodi svakodnevni, to je narandžasta boja.